Pa ti si mi otac kuće kad živio, ko nećeš ti? Izvidi, čovjek. Ja ću da ga kratim. Ne, sedi da ćeš ti da kratiš. Ja ću. Na moj tata toliko godina prošao. Gdje auto da ga... Ne seri da si prošao. Evo ti kurac! Evo ti kurac, evo moja muda kila! Jel ti misliš da sam ja toliko buđav? Da sam ja mangup. Jebote, život prošao, ali... Ima neko lekić neki da mi da malo. Ti nešto izjebao. Ti si se izjebao. Ja ima neki Ne, lekić nije, malo. meni treba neki čisto. Tatice, Vazelin. tatice. Vazelin imam, ćeš vazelin? Neće tatice vazelin, to posle. Ima neki lekić. Odakle lekić? Jao što je ladna voda, sve sam mokar. Mi je ovo došao na gušu. Tatice, baš... Pa samo, dođi kod mene da vidiš koliki je. Ba ne mogu. Dođi, će se čujem, dođi. Ti jebe mater, bre. Dođi će i se čujem, dođi. Dođi kod mene da vidiš kolike. Sram te bilo, bre, Da budale. vidiš koliki.